ono što je meni bila glavna okolnost kad sam uopšte smišljala koncept jeste bila to da kad je Žari pisao taj tekst, Poljska država ne postoji i neće postojati do kraja Prvog svetskog rata. I to je bilo mnogo zanimljivo jer zapravo kada država ne postoji, šta radi narod? E sad, ta država ne postoji u Žarijevoj interpretaciji zbog toga što je došao jedan čovjek pojedinac koji je zapravo napravio kuršlus, koji je napravio problem i svoje lične želje za bogaćenjem, za vlašću i tako se to negde desilo. Ovo, kao i svaki Žarijev komad, u suštini nema direktne insinuacije, ali je vrlo direktan. Tako da, u suštini, ima veze sa svakom vlašću. Mislim, nema to veze sa koje strane. Zapravo, uvek kad je pojedinac dominantan, narod trpi. Zadovoljna sam, vrlo sam zadovoljna. Mislim, puno smo mi radili. Radili smo dosta i na scenskom pokretu, dosta i na songovima. Ovo je, ja mislim, sad ne znam da je prvi put da pirotski ansambl peva, mislim da nije, ali zapravo baš smo se oko toga možda dosta, možda čak i najviše potrudili.